posla utakmice koju smo izgubili kod kuće, arhivirali smo i nećemo više, ne sigurno da pričamo do kraja sezone, tako sam se dogovorio sa igračima i s upravom, zato što nam je izuzetno teško palo i oporavili smo se to od utakmice i sad se spremamo za utakmicu u Boljevcu protiv Rtnje. Znači, ekipa Boljevca je slična ekipa kao u Srpskoj ligi što su igrali i gde su i tamo sve utakmice kod kuće pobedili, tako su nastavili u drugoj ligi gde su pobedili dve utakmice sa nevjerojatnom koš razlikom plus 23 iz dve utakmice i gde su pobedili jednog favorita, znači stvarno igraju dobro kod kuće, izgubili su u gostima, ubedljivo, ali oni tamo slabije igraju sigurno u gostima. Ima ekipa sastavljena od nekoliko dobrih pojedinaca, 5-6 igrača, ali ne nešto mnogo njima. Mi smo se spremili već kako ćemo da ih branimo i kako ćemo da ih napadamo, tako da verujemo našu pobedu sigurno. Su izuzetno dobri kod kuće. Pobedili su Aleksinca koji je favorit za ulazak ligu sa čak 17 poena razlike. Ako uđemo u njihov ritam, sigurno će biti neugodno, da kažem. I pobedili su Futog iz Meridijana, isto novog ligaša, sa 6 poena razlike gde su izuzetno motivisano igrali u prepunom halu gde je lepa atmosfera za igru. Tako, ja sam rekao, znači mi u četvrtak uvijek kažemo da imamo, pa se i prošle nedelje desilo neki stomačni virus i takve stvari, ali do sad su svi u prostoru, svi su zdravi i svi su u ormu za pobedu.